Večeras nas očekuje veliko superfinale najgledanijeg realitija u regionu Zadruga. Ostalo je 16 takmičara koji će se boriti za vrednu nagradu od 50.000 evra, a kako bismo saznali šta to narod misli i kako će glasati večeras, mislim da je pravo vreme da krenemo akciju i sprovedemo anketu u centru Beograda. Krenimo! Kratko pitanje, šta misliš, ko će biti večeras pobednik Zadruge 5? Ja mislim da će biti Dejan Dragojević. Zbog čega tako misliš? Pa mislim da se najbolje pokazao i mislim da zaslužuje pobedu, iskreno. Mića bre, Mića, najbolji je. Šta misliš, da je zaslužio što je najduže tamo ili? Najbolji je. Ja mislim da će biti Dalila. Znaš šta mislite, pošto obično u narodu nije toliko... Isticala se, pa znam i za mene nije, mislim, negativna. Ali mislim da će da pobediti. Narod to vole. Mislite da je zaslužila posle svega što je uradila u realitiju? Pa, mislim između Dejana i nje. Da će biti žestoka borba? Da, sigurno. Dalila, da. Šta misliš zbog čega? Zato što je najviše doprinela Zadruzi. Realitiju. Šta mislite, ko će večeras da odnese pobedu u superfinalu? Car. Zbog čega? Da čujemo odmah. Zato što je najbolji, meni najinteresantniji. Zato što je tako malo prepotentan izuzak. Vi mislite da se najbolje pokazao od svih učesnika i da je držao reality na svojim pretima? Ne, on simpatičan jednostavno, stvarno. Koji ćete glasati večeras? Za njega. Malo sam gledala, onako, spontano. Verujte da ne. Al vaš neki osjećaj kad se sve sabere, znači za favorita važe Dejan, Dalila, Filip Cari, tu, Miki... Da, ja sam za Dejana. Šta je sve prošao za njega, da. Mislite da zaslužuje to prvo mesto i 50.000? Zaslužuje. A šta mislite, ko će naći on i Dalila u top 2? To će biti žestako. Biće žestako. Dejan Dragojević, 100%. Šta mislite, zbog čega? Pa zato što je bio u teškoj situaciji, što je to sve prevazišlo i što je krenuo pravim putem i ja mislim da je to glavni razlog sad. Jer mislite da će ga narod u tome podržati na kraju sve ono što je prošao, žena ga je ostavila? Ja mislim da bi trebalo da bude tako, da će ga podržati sigurno. Upravo iz ove ankete saznali ste koga narod većinski podržava. Šta da drugo da kažem, sem da nas večeras očekuje finale i da vidimo ko će to biti pobednik Zadruge 5 i osvojiti 50.000 evra.